dobar dan. Ovo je moj pratioc, znači njemu ćete tamo da... Jel on ovdje pokazuje 23 u kombiju ili? Ne, to je na štelu. A za klimu? Da. A koliko je napolju? Napolju je nešto toplije. Stole, koliko ti piše na telefonu temperatura? Napolju je 31. Tako da pokazuje. Rekli su da će biti 35. Šta ti piše gore? 28. 29. A šta, hoćeš u Rikvac? Gore je par puta, da, komšija je pravio problem, pa nije moglo da se okrene, onda bude se okrene. Kako ovo je do gore? U Rikver. Znaš šta, ostavi ti mene ovdje, nemoj da se cimaš. Nije meni problem, sam će u Rikver. Ma jok bre, nemoj da se cimaš čoveče, ostavi mene slobodno ovdje. Nije problem, nego je problem da se popne skroz gore, nego se okrene, onda mi je veći problem. Brate, svaka ti čast ako ti odgovara u Rikvac. Ovo je prvi put da me neko vozi u Rikvac. Ja sam morao i drugog puta, pošto je već naikšao neki komšija. Ostavi ti mene ovdje da se ne cimaš. Uzmem ga da vidim sve skopijamo. Sve je okrečeno. Sve. Boga mi svaka ti čast. Neko i voli da vozi u Rikvac. Eto, dožive smo i to. Hvala, vidimo se. Ajde. Hvala ti. Ja sam promašio iz kapije. Ne, okej. No, da je kod ležeći, da li to drugi. Samo mi reci, je li dobar pravac? Da nije, mora levo. Tako, a? Kak je Rikver 16. Nema da ruže retrovizor. Treba retrovizor. Još malo. To su nezgodno napravili s kolicima unazad. Ovo je još i dobar, prati ovo sredinu rampu. To jeste. Hvala druže, puno. Ništa, prijetno. Prijetno. Evo nas, stigo smo konačno. Evo, ljudi. Vani već počinje pakao. Toliko za danas. Pozdrav, dobri ljudi.